Zavisnost od kocke u Srbiji veliki problem, zavisnika ima preko 300.000, među njima i žene i muškarci i nažalost sve više mladih. Kada govorimo o broju kockarnica po glavi stanovnika, prema nekim podacima, Srbija je na drugom mestu u Evropi, a broj zavisnika od kockanja u Srbiji se povećava iz dana u dan. Posebno zabrinjava podatak da kada govorimo o zavisnicima od kocke, u Srbiji je najviše mladih starosti od 18 do 25 godina. Valjevka Marija Ilić se u svojoj novoj knjizi bavila upravo ovom temom i ona je sa nama ovog jutra u studiju, a sa njom je, evo reći ću, njena koleginica Nena Filipović. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, prilika je zapravo da i povod da predstavimo Marijinu knjigu, ali vi ste tu kao neko ko je sarađivao zapravo i s njom, ali zajedno ste sarađivali sa brojnim stručnjacima iz ovih oblasti. Na neki način ste upućeni ovu temu o kojoj, kako sam i rekla, se dosta malo govori u poslednje vreme, kada eto, možda smo sve više okrenuti porodicima i možda i zbog pandemije, ali nadam se da ćete se složiti sa mnom da krenemo od Marije najpre i od njene knjige. Naravno, zapravo... Marija nam je zvezda danas. Da, evo Marija, knjiga koju smo najavljivali prošli put kada smo se videli ovde u studiju, da ćeš raditi na njenoj, na završetku zapravo te tvoje nove knjige, Poslednji ulog. Ja ću te samo na početku pitati, možeš li da nam objasniš zbog čega taj naziv? Zbog čega naslov Poslednji ulog? Šta on znači? Pa, kao što su bile i misterije, tako i moj poslednji ulog ima dvosmislen naslov. Obično ljudi misle da je poslednji ulog naziv za poslednji ulazak u kladionicu, za poslednji novac dat kladionici. Međutim, poslednji ulog se odnosi ipak na neke nematerijalne stvari, kao što je porodica, kao što su prijatelji, i zapravo to predstavlja poslednji ulog jednog kockara, kad svi okrenu mu leđa, kad ga svi napuste, kad izgubi sve ono za što se jedan čovek koji nema ni jednu bolest zavisnosti bori, a to je porodica, prijatelji. Da, pričala smo pre ulaska u studiju ovde i ja sam te pitala zbog čega poslednji ulog, jer kada evo u neformalnom govoru razgovaramo sa nekim, kažemo poslednji, pa nekako nam se čini za tog poslednji može da stoji zapeta. Kad kažemo zadnji, to je ono, nažalost, zadnje, mislim, posle toga ne postoji ništa. I upravo sam zbog toga htjela da te pitam da li to poslednji ima možda simboliku i upravo da kaže, da pokaže da svako onaj ko jednom uđe u ovaj problem zapravo ponovo može da mu se vrati. Naravno, uvek postoji opasnost od recidiva, uvek izlečeni kockari uvek mogu da se vrate svom poroku, jer kocka kao kocka nije poput zavisnosti od narkotika, od alkohola. Za alkohol postoje blokatori, za narkotike postoje blokatori, za kocku ne postoje. Postoji jedan vid hormona koji mogu uticati kao blokatori, ali to nije dugoročno. Da, obe ste na neki način, eto, kroz vaše radove bile u saradnji sa brojnim stručnjacima i psiholozima i psihijatrima, i sad evo ja sam na početku rekla neke brojke koje su svima dostupne na internetu, koliko zapravo to treba da nas zabrine, pogotovo to da je među zavisnicima od kocke sve više mladih. To je svakako informacija koja veoma brine. Pogotovo što se radi o godištu, negde čini mi se između 18 i 25 godina, da je njih trenutno, ili po nekim poslednjim popisima ili istraživanjima koje su vršene, da je njih najviše. I to je zaista zabrinjavajuće, da li je usput i pandemija koja nas je zatvorila u kuće, a opet informacije i čak, nažalost, reklame koje dobijemo putem medija za kladionice, da li je to uticalo na povećanje broja ili ne, ja sad to ne bih mogla da znam. Ali u svakom slučaju brojke su, pa ja evo dajem sebi slobodu da kažem, poražavajuće. Da, kocka je dostupna i nije zakonski zabranjena i kladionice su bukvalno na svakom koraku, na sve strane blješte te zgrade, prosto mame da se uđe unutra, i deca sve češće čisto iz zabave provode ili druženja tamo ulaze, i
Evo, na primjer, na kutiji cigareta piše pušenje ubija, obratite se za stručnu pomoć, a na kladionicama, odnosno kockarnicama, toga nema. Da, nemate nikakvo upozorenje. Kockarnice su savremeno pre par godina dobile zakon da moraju da zatamne sva stakla, dakle da vi ne možete vidjeti šta se unutra dešava. Koliko to s jedne strane se smatralo dobrim potezom, to s druge strane kod mladih ljudi uvek izaziva taj moment, a šta je to unutra? Jer ja ne mogu da vidim s polja. Jeste, i spolja je jako primamljivo. I spolja to su jako lepe fotografije, jako lepo osmišljeno, jako lepi izlozi i sve. I ovaj, tako da postoji taj cilj da vas nešto mami. Drugi moment je da vi imate, možda su drugari, pa jedan probao, pa drugog poveo, pa otišao. Kad smo kod toga da nema upozorenja, medicina je se dokazala da alkohol i cigarete štete zdravlju, da čak dakle, prekomernim količinama izazivaju smrt, ovaj, nažalost, za kockarnicu nije dokazano da može da vas ubije, mada može, ovaj, bilo je slučaja da je zbog dugova, da je zbog svega su ljudi sebi oduzimali život, ili zbog traženja novčanih sredstava koje ne dobiju su, nažalost, počinili krivična dela, odnosno ubistva. Tako da nije ni malo naivno kad pričamo o vrsti problema. Naravno, vi nemate u jednoj kockarnici informaciju da je kocka bolest zavisnosti i da biste trebali da potražite stručnu pomoć. To je istina. Isto tako, ako dozvoljavate, ja bih se to nadovezala oko i tog broja i kako to nema u kockarnicama, zapravo prateći televiziju, pojedine emisije, a sve u nekom cilju istraživanja. Što se tiče kockarnica, imaju, ja sam primetila, dve neverovatne reklame, koje nimalo nisu naivne. Jedna od reklama u jednoj jako gledanoj emisiji, koja je subotom uveče, gde je vama određena kladionica besplatno daje voucher za internet, za online klađenje. I sad vi besplatno ćete dobiti danas 30, 50 ili 100 ljudi će dobiti 1000, 1000 i po 2 dinara. I vi sad možete razmišljati, pa eto zašto ne, daj da probam kad mi već neko daje taj novac. Ne, nisu vam dali novac. Dali su vam šansu da uđete, da probate. I sad, po tom nekom proračunu, nek danas 50 ljudi uđe i proba, tih 50, pa nek 5 njih ostane, nek 10 povremeno bude tu. I na taj način vi svaki dan dobijate nove potencijalne zavisnike. Dobro, sve vreme pričamo o mladima. Kako onda da utičemo na mlade ako im je već sve tako dostupno? Ono što bi trebalo uraditi jeste da se organizuje negde od početka 8. razreda pa kroz srednju školu edukacija o kockanju, kao što se vrši edukacija o saobraćaju, alkoholizmu, o cigaretama, o narkoticima naročito. Tako bi trebalo organizovati neki edukativni čas za decu koji jednostavno će deca biti upozorena na opasnost, na svaki vid kockanja. Nije kockanje samo ući u kladionicu i kockati se u kladionici. Kockanje kasnije kad prerasta u bolest može biti i da ide do te mere, a koju sam ja obradila i u poslednjem ulogu, do te mere da se prijatelji kockaju novac između sebe igrajući neku bezazlenu igru kartama. Čak se kod mene provlači jedan deo, poslednji ulog inače istinita priča. Provlači se jedan deo gde je glavni lik u zatvoru i oni u zatvoru prave od kartona, od cigareta karte i igraju karte u novac. Jer on više ne može da se bori sa svojim krizama. E, zbog toga, baš zbog toga bi trebalo decu usmeravati od najranijeg doba da to nije pravi put kojim se treba ići. Da, sve im je dostupno, a i sve više su popularna i online klađenja. To im je još dostupnije. I to bi možda trebalo još više da zabrine. Kako onda sa tim da se izborim? To se tiče online klađenja, ne znam, oko toga nisam toliko ispitivala, pretpostavljam da postoje neki uslovi za registraciju, ali naravno, ako ne postoje, obavezno da mora imati, da se stavi matični broj, da se vidi da li je ta osoba punoletna, a ono što bi trebalo država kao država da uradi jeste da postavi limite koliko neko vremena može da provede
jednostavno sa tim matičnim brojem u kladionici ili na online kazinu ili kako god. Ali mislim da se trebaju postaviti neka ograničenja, bar u sprečavanju većih posljedica. Nadvezala bih se za koleginicom, kad je u pitanju kocka ne ubija. Kocka može da ubije. Od kocke može se dobije recimo šećer od stresa, jer kockari doživljavaju stres prilikom kockanja, kad izgube novac, kad pozajme pa izgube, tada im je verovatno još veći stres i posle razmišljanje kako vratiti taj novac, tako da mislim da i tu ima kocka ubija. Da, ja bih se samo vratila delom i na upravo delo koje bismo trebali da predstavimo, delo kojim si se ti bavila. Dakle, rekla si istinita priča. Šta je ono što svako neko uzme tu knjigu sutra da pročita, može tu da pronaći? Od suza do smeha. Ja sam imala priliku na kratko da zavidim u pojedine delove. Pretpostavljam, znam koliko je teško da neko sam o svom delu, onome što je pisao, priča, uvijek je to lakše nekom drugom. Zapravo imamo tu jednog, momak je sjajan, bar deo koji sam ja pročitala. Imate momka za koga biste rekli, pa njemu je sve Bog dao. I gde on i pored svih zadovoljstava koje može da ima, kome devojke prilaze, koji nema problem ni sa čim, nema zadovoljstvo dok ne ode u kockarnicu. I mi zapravo u toj knjizi čitamo, ako se ne varam, njegovu ispovest, da, gde je on svestan tog života koji je lep, koji ima, koji je lagodan, a zapravo njemu nije dovoljan. I on mora da ode, jer kad ode u kockarnicu i kad krene da se kocka, tu već hormoni rade svoje, u smislu raspoloženje, i on se osjeća dobro, usplahireno, zadovoljeno, i nakon toga on ponovo može funkcioniše dalje. Kao i svaka druga bolest. Zavisnost je samo ova, čini mi se, jedna od najtežih za lečenje. Dakle, kad smo već kod lečenja, verujem da si se, kako bi napisala ovu knjigu, dakle, bila ti je potrebna ispovest te osobe, ali pored toga, verujem da si konsultovala i brojne stručnjake. Jesam, naravno, sarađivala sam čak sa psihologom i psihijatrom iz Francuske, iz Liona. Tu sam negdje i najveću pomoć dobila oko toga, jer malo sam se informisala kako je to u Evropi, a kako je kod nas. Odnosno, i mi smo u Evropi, ali mislim na Evropsku uniju. Dosta mi je pomoglo i valjevski naši psihijatri i konsultovala sam se ovde sa našim psihijatrima i sa psihijatrima iz Beograda i sa psiholozima iz škola. Pričala sam čak i sa sveštenim licima oko toga i imam jednu sjajnu recenziju za roman koju mi je pisao veroučitelj jedan iz Obrenovca. On mi je isto dosta pomogao oko toga sa te duhovne strane, koliko kockar gubi na svom duhovnom životu kockajući se i kakav je to greh i tako dalje. Obradila sam, baš sam išla do tančina da obradim svaki deo toga koji može zadesiti kockara. Da, ovo jeste ozbiljan problem i iz tvog iskustva i iz razgovora zapravo sa svim tim ljudima, koji je zaključak, na koji način, koji je zapravo pravi način da se pomogne osobi kod koje prepoznamo da ima ovaj problem? Prvi korak je ne osuđivati osobu koja se kocka, ne ucenjivati, jer zabranjeno voće je najslađe. Samim tim, kad ucenjujete, namerno iz inata nekog će da rade na novo. To treba pružiti podršku, pokazati ljubav, pokazati želju da se pomogne toj osobi, da on shvati da nije sam. Kockar kad ostane sam, on jedino što vidi jeste kladionica i da je to druga kuća. Roditelji ne bi trebali odreći se svog deteta zarad toga, već pružiti nekako ruku i zagrljaj ukoliko primete da on hoće da se leči i da je to neki dobar put. Samo ucene tu ne mogu pomoći. Naravno, podrška porodice ne sme izostati ni u jednom trenutku, ni u trenutku lečenja. Prvo, porodica bi trebala ići kod stručnjaka da se informišu na koji tačno način prići kockaru i saopštiti mu da on ima problem,
Jer on kad shvati da on ima problem, to je prvi korak ka izlečenju. Da. I verujem da je to najteže zapravo u cijeloj ovoj priči. Da, taj prepoznati problem kod određene osobe, i verujem da se mali procenat onih koji imaju taj problem zapravo sam javi, nego to zapravo bude na nagovor i inicijativu. Porodica u nekom trenutku primeti da se nešto dešava, nažalost, mislim, ako se skoncentrišemo na naš grad, Valjevo je manji grad, pa se svi nekako znamo informacije, brzo lete. Sad kad su veći gradove pitanje, to je malo teže, ali pre ili kasnije porodica dobije informaciju i uoči o čemu se dešava. Ono što zaista jeste prvi, najvažniji, najbitniji korak, i bez tog koraka ništa ne može, jeste priznanje zavisnika da ima problem. Kada neko ko se kocka, kaže ja se kockam, ja to više ne želim da radim, ja svojim postupcima ugrožavam svoju porodicu, svoje roditelje ili svoju decu ili nebitno onog sa kim živi, tog momenta vi možete da pomognete. Sve dok nema to priznanja, dok nema osjećaja krivice, vi ne možete, male su šanse za pomoć. Zapravo, taj prvi korak, što je Marija rekla, da je bitna, jako bitna porodica. Porodica je jako bitna da pokuša na svaki pristojan i ljudski način nekako da kockaru otvori oči, da mu objasni, da osoba koja je upala u tu bolest zavisnosti shvati koliku štetu nanosi svojima, koliku štetu nanosi sebi, i da zaista dobije onu iskrenu želju da menja svoj život. Taj korak kad se postigne, sve iza toga je mnogo lakše. Najteže je, recimo, imamo tipove ljudi, ako se ne varam, ono što smo pričale dok smo i sarađivale, da vi imate trenutno izražavanje želje. Kada trenutno izrazi tu želju, ja želim da prestanem, ja želim da budem bolji čovek, i porodica to zdušno prihvata i kreću on kao, pa šta želiš? Pa želim da radim nebitno, kao želim da otvorim butik, dajemo primjer. U roku od 7-15 dana porodica će sve da obezbedi da taj neko dobije, i ne prođe dugo vremena, taj neko se ponovo vraća, ovaj poruku. Tako da ipak mislim da sva vrsta lečenja, sve što se radi sa nekim ko ima bolest zavisnosti, treba da bude pod nadzorom i u dogovoru sa psihijatrima i psiholozima i ostalim stručnim licima. Da, postoji li onda, jesi li pitala možda nekog od ljudi s kojima si sarađivala, da se dešava da ljudi sami uspeju da se izbore sa ovim problemom? Naravno, baš sam to pričala i sa koleginicom. Koliko smo primjera čuli gde neko zgužva paklicu cigareta i kaže ja više ne pušim. Jednostavno može da se izvuče, samo treba imati karakter. Jak karakter i čvrsta volja je nešto najbolje što čovjek može da ima. Nažalost, to jako mali broj ljudi ima. Ja se ne mogu pohvaliti da sam baš sam neki karakter koji bi mogao nekim tim stiti da kažem, ja više ne pijem kafu. Pa, no, ja dobro, ne mogu svako od nas ima taj neki porok. Ima taj neki bezopasan porok. Ali postoji, zaista postoji jedan mali broj ljudi, i to sam istraživala, izučavala kako je to, kako funkcionišu. U pitanju je jako čvrst karakter i držanje do sobstvene reči. Kad neko kaže ja to više neću, on to zaista više nikad ne uradi. Čak je bilo slučaje gde su ljudi koji su zavisnici od heroina, koji hemijska, dakle jedna vrsta zavisnosti, gde nisu želeli da odu u momentu kad su rekli ja više neću, ne, nisu otišli na klinike, nisu otišli nigde. Zatvorili su se u sobu, u kuću, u stan, prebrodili sami krize, sve muke, jer su u svojoj glavi doneli zaključak, ja sad kad preživim sve te bolove, muke, krize, meni više neće pasti na pamet. I da, zabeleženi su slučajevi izlečenja koji traju i dan danas, i traju čak decenijama. Za kocku sad ja ne znam kako bi izgledalo da nekog zatvorite, da kaže ja sad više neću, pazite, on nije u mogućnosti baš da se zatvori ali krize kao krize su teške, koliko su teške i kod ostalih zavisnika. To sad Marija bolje svakako zna. Ja sam izučavala i zavisnost od alkohola, pošto radim još jednu ispovest, ona će biti posle poslednjeg uloga, ako Bog da.
zove se Čašica do pakla, tu je u pitanju zavisnost od alkohola i baš sam pravila paralelu između zavisnosti od alkohola i kriza i kriza kockarskih zavisnika i dolazim do podatka, odnosno te paralele da je to meni slično. Neću reći baš 100% isto, ali u dosta tih polja je slično. Zavisnici od alkohola isto doživljavaju krizu gde im se tresu ruke, gde pošto poto bi uzeli pa samo još tu jednu kap da ih smiri i oni neće više posle toga piti, tako imaju u svom nekom razmišljenju. Do istog tog dolazi kockar da kaže sebi ovo je moj poslednji put. Ali poslednji put nikad nije poslednji put. Jer čim postoji taj poslednji put kad on ulazi, on nije s tim završio. Poslednji put je onog trenutka kad kaže neću ni taj put da uđem. Kad mi možemo da očekujemo da će poslednji ulog da ugleda svetlost dana? Što se poslednjeg uloga tiče, jako teško zbog financijske situacije. Još uvek nisam našla sponzora za knjigu, a samostalnom izdavanju ni ne razmišljam još uvek. Tako da mislim da će čak, ako ne nađem u skorije vreme nekog sponzora za knjigu, izaći će Peti jahač apokalipse koji je planiran da izađe posle poslednjeg uloga. To je nastavak misterija, odnosno drugi deo trilogije o misterijama. Kao što i poslednji ulog trilogije o zavisnostima, eto, pa pravim dve trilogije, sve zavisi samo od financijskih mogućnosti. Ima podršku verovatno svih vas koji ste oko nje da nastavite. Naravno, da, naravno, uvek podrška uvek tu. Ja čak, kako nas je COVID sve omeo, pa se ne viđemo u posljednje vreme toliko, mislim na kolege koji pišu, ali opet ne sprečano da se viđemo u tim privatnim posetama. Podrška, da, u svakom slučaju, za sve što radi, za sve što piše, za sve mlade autore koje imamo u svom gradu, takođe podrška i za njih, jer pisanje je jedna jako lepa stvar, čak i antistres terapija, ne veze da li je to štivo ovako ili onako, pisanje je jako lepo. Tako da što se Marija tiče i njenog stila pisanja i onoga što ona radi, to je veoma zahtevno. Znate, vi istražujete, vi skupljate gomilu informacija, čak ispovesti, vi sakupljate priče, vi beležite što vam ljudi pričaju i sad vi sve to treba da posložite u jednu celinu, u jednu knjigu, da to bude dobro, kvalitetno i vredno. Ja ne radim na taj način na koji ona radi, ja kažem da je recimo njen način meni, bar s moje tačke strane gledišta prilično teži i izazovniji, ali jako lep, priče su jako dobre, knjiga koju zaista očekujemo, poslednji ulog je knjiga koja mislim da bi mladim roditeljima ili bilo kom uzrasnom dobu na vreme mogla da otvori oči i da shvatimo zapravo šta se dešava, kroz šta ti ljudi prolaze, jer možda jednom kad shvatimo šta se dogodilo, velike su šanse se to ponovo neće dogoditi. Tu nam je ta nada. E, tu je i meni bila nada. Kao dete dobila sam knjigu Mi deca sa stanice Zoo. Dobila sam je na poklon i tako ja sam ju pročitala i od tog momenta kad sam završila tu knjigu, sklopila je na policu i ja sam rekla sebi, u životu svemu smeš da priđeš samo, ne droga, znači nikad blizu narkomana, nikad blizu nekog ko se drogira, a kamoli da ja to probam. Ta knjiga je meni zgadila narkotike. Eto, tako sam negde gledala da poslednji ulog bude to nešto, pošto je takođe i to istinita ispovest, kao i Mi deca sa stanice Zoo, gledala sam da bude što približnija narodu, da se jednostavno kocka zgadi ljudima. Koliko je to naravno moguće. Opet postoje i ljudi koji će pročitati i reći, to mene ne zanima. To je nečiji drugi život, ali nisu svesni da u taj život mogu sami upasti. Devojke, hvala vam puno na ovom razgovoru, a mi se ponovo vidimo ovde, pa možda i kad knjiga izađe. Svako dobro i hvala vama.